stvarno smo imali vrlo specifičnu godinu, dugačku suvu, pa onda posle previše vlažnu na kraju, da je to otežalo i sazrevanje poljoprivrednih useva, a i posle bilo problema, jel da, sa skidanjem, vađenjem, pa i setvom. Tako da se ova godina stvarno dužila, svedoci smo evo na putevima i kod vas tu u Sremu, da još uvek je repa se vuče, jel tako, sa prizmi u šećerane, i eto, ja samo bih zamolio, znači, sve učesnike u saobraćaju da obrate malo pažnju i na tu, da kažem, problematiku, jel da, iznošenja blata i sve tu, eto, još malo se strpite da se taj sav rod skloni, jel da, sad ovde posebno mislim na šećernu repu, i da se završe same osnovne obrade, jel tog još ima mestimično da se odradi. Čak doskora je bilo i setva strnih žita, ali u principu sad mislim da je već, evo, decembar, niske temperature su, tako da možda bolje, ako je neko čak i razmišljao, da možda polje ostaviti za jare useve.